Ja sam prezadovoljna i stvarno svaki put su radi dani sve bolje i bolje. Sve interesantnije teme, sve mnogobrojnije, videli ste i sami, sve sale su nam bile zauzete, negde smo prebrojali oko 370 učesnika, to je stvarno onako impozantna cifra i mnogo interesantnih tema. Evo, sad se završila jedna tema koja je govorila upravo o tome kako lokalne radiostanice mogu da naprave najveću moguću slušanost i koliko ljudi, eto, predavači su bili iz Mađarske i govorili upravo o tome da su i kod njih, kao i kod nas, nacionalne radiostanice negde na nekim drugim mestima, a na prvim mestima uvek lokalne radiostanice. Koliko je to bitno i koliko ljudi veruju u lokalnim radiostanicama. Ja sam srećan zbog toga što se ovde potvrdilo ono sa čime smo počeli, sa premisom koju smo rekli, radio se najviše veruje. Stvarno se radio najviše veruje i danas smo pričali i o digitalizaciji, to nam je bila tema zapravo kompletnih radio dana. Imali smo ovde da prilike da čujemo stvarno najkompetentnijih ljudi, čuli smo i direktorku tehnike RTS-a, kako se oni spremaju za početak digitalizacije, šta se priprema, čuli smo vrlo zanimljiva predavanja i od RATEL-a i od REM-a, negde kakva je budućnost digitalizacije kod nas. Bilo je jako interesantno što su iz emisijone tehnike zapravo ovde izjavili da maltene za godinu dana, dve, mi možemo svi da se digitalizujemo. A onda je bilo zanimljivo to kada smo čuli od koleginice iz Hrvatske, koji negde već imaju eksperimentalni početak digitalizacije, vrlo zanimljivu stvar da ona nakon tih nekih godina dana, koliko je u eksperimentalnoj fazi digitalizacije, nije našla svoju računicu o tome, zapravo samo kaže da je to njom koštalo mnogo, a opet sa druge strane da nema dovoljno ljudi te DAB-ove plus i da neko kupuje DAB-ove plus. Znači, to je jedna zanimljiva priča i Bosni i Hercegovine koji tek počinju da razmišljaju o tome i razmišljaju upravo na taj način što su praktično okupili sve stručnjake koji mogu da im kažu šta je dobro, na koji način uraditi i prate praktično iskustva svih, pa će onda tek doneti svoju strategiju. Ja moram da kažem da kod nas još uvek nije donesena strategija kad je u pitanju digitalizacija. Naravno, ono što je najbitnije, što smo čuli od svih, a to je, dakle, digitalizacija neće zameniti FM. Digitalizacija će biti nešto što će biti paralelno, pa sada ko bude želeo, imaće mogućnosti da se digitalizuje, ko ne bude, ostaće u FM-u i to je negde najvažnije. Tako je u svim zemljama, negde i u Norveškoj, tamo su prešle sve nacionalne stanice, ali lokalne radio stanice su ostale i praktično one su još uvek terestrijalne zapravo na FM. FM će očigledno ostati i nadživeti sve, digitalna varijanta će biti jedna paralela praktično. I na kraju, ako bih mogla da primetim da je poruka svih radio dana upravo to da radio i tekako ima daleku budućnost. Da, mi to negde osjećamo, vidimo u svemu onog trenutka kada je internet još pomogao radiju. Vidite kako se sada radio sluša i na internetu, radio se sluša i u FM-u, u kolima, sluša se u kućama. Radio je nezamenjiv, zaista nezamenjiv i vi znate da postoje situacije, naročito tako neke elementarne nepogode, to smo imali prilike da vidimo koliko puta, dakle gde je apsolutno radio nezamenjiv. Vi možete sa radijom komunicirati zapravo sa svetom i znati šta se dešava i na koji način. Radio je potpuno nezamenjiv i to će tako ostati.